Već na početku utakmice u Nišu Radnički je mogao da postigne vodeći gol. U četvrtom minutu veliku priliku nije iskoristio Štulić. Posle toga Mladost Gat je igla čvrsto i nije dozvoljavala mnogo prilika domaćinu. Ipak u 34. minutu Niše su povele 1-0. Gol je postigao Nikola Štulić koji je uspešno završio akciju gotovo kompletnog navalnog reda. Samo 4 minuta kasnije gosti iz Novog Sada su izjednačili na 1-1. Katanić je prošao levom stranom, dobro centrirao, a Radulović je zatresao mrežu domaćina. Videli ste i sami jedna onako dosta borbena, fajterska utakmica, sa dosta neke tranzicije, čini mi se da je to bio jako onako jedan jak tempo. Nama je ovaj bod stvarno, mislim, značajan. Čestitke mojim momcima, oni su ovo zaslužili, možda su zaslužili i neku utakmicu ranije, ali eto, ja sam verovao u njih, oni verovali su u sebe i na kraju smo došli do ovog boda. Ako se može suditi po igri Novosađana na početku drugog poluvremena, Mladost Gat je želela da osvoji 3 boda. Stvarali su šanse i igračima je samo nedostajalo malo više pažnje u završnicama napada. Radnički je tek u 63. minutu udarcem iz daljine ozbiljnije ugrozio tim sa Novog Naselja. Šansu utakmice ipak promašio je igrač Mladosti Nikola Popović u 74. minutu. Poslednju priliku Nišlije su imale u 84. Na kraju morali su da se pomire sa podelom bodova. Mogu da kažem da sam očekivao možda više od nekih igrača koji su ušli sa klupe. Sve u svemu, bod po bod, jer kažem još jednom, imali smo tu jednu šansu preko Štulića, nismo je iskoristili, to je bila 100%, posle toga smo dali go možda bez šanse. Nasuprot tome, kad maltene još smo slavili, primili smo taj pogodak, jer zaista ne mogu da shvatim naše pojedine moje igrače da nema komunikacije, pogotovo u tom zadnjem redu. Mladost Gat je osvojila bod u Nišu kada se to nije previše očekivalo. Nije ih demoralisala serija poraza u prethodnom periodu. Možda će to biti početak rezultatskog preokreta u nastavku prvenstva. Nadam se da ćemo ovaj bod iskoristiti, da negde pokrenemo taj momentum i da napravimo neku seriju dobrih rezultata. Znači, ponavljam još jedan put čestitke stvarno mojim momcima. Ovo je timski bod, timska borba i mislim da će nam ovo doneti dosta toga za budućnost. U 11. kolu Super lige Mladost Gat će u Novom Sadu igrati sa Spartakom. Subotičani su izgubili poslednju utakmicu na svom terenu od Napretka iz Kruševca.